evo nas opet. Za Štimung je zadužen George Michael. Juče nas je u Srbiji zabavljao, to jest preključe nas je u Srbiji zabavljao Guido Westerwelle, koji nam je saopštio da Srbija mora da prizna okupirane teritorije da bi postala deo Evropske unije. To je jedan od uslova, naravno, onda ovi Đelići kažu, a ne, to nije zvaničan stav, to nije istina, ja to demantujem. Ko da pita neko nešto Đeliće? Juče nas je zabavljao Borko Stefanović priznavanjem nekih šiptarskih kao pasoša. Kaka slučajnost, ha? Elton John, Guido Westerwelle, Borko Stefanović. Vi nastavite niz. Sada je tema o kojoj bih želeo malo da popričam, nešto što se zove zaštitna carina. Pre par dana sam išao do nekih poznanika u Kanadu i kažu poznanici, burazeru, skup sir u Kanadi, ako možeš uzi tamo uzi tamo u Americi kod tebe jeftinije, pa prebaci, a mi ćemo da platimo, ako platiš neku carinu, mi ćemo to da pokrijemo. Ajde, rekao, nema problema, koliko, kažu, on mi, uzmi za $100. Kupim ja sir za $100, neki kačkavalj, neke gaude, dimljene, sasvim solidni kačkavalji. Dođem ja na granicu, pita me kanadski caranik šta imam da prijavim, ja rekao, ma nešto sitno, nešto sir, koliko tog sira, pa rekao, tu i tamo, 5-6 kg, koliko vrednost, kaže on $100, kaže, fino. Evo ti ovaj žuti papir i ide tamo, javi se carinicima. Odem ja kod carinika i eto ga iznenađenje. Dobar dan, dobar dan. Ti si taj i taj, ja sam taj i taj. Šta imaš da prijaviš? Pa rekao, evo neki sir. Kaže, ajde izvadi da vidimo, izvadim ja plastičnu kutiju punu sira. Kažu, a u prijatelju, šta ćemo sad da radimo? Ja rekao, šta ćemo da radimo? Pa dozvoljeno je samo $20 vrednosti da preneseš. A koliko imaš ti ovdje? Pa rekao, imam $100, imam tu račun. Ja naivno. Kažu oni, pa zemljače, imamo dve varijante. Ja rekao, koje su varijante? Pa ili da platiš carinu ili da baciš kačkavalj. Mislim se, ja bacu kačkavalj, pobogu. Koliko je ta carina? Koliko to 10-15%? Kažu, pa nije 10-15%. Ja rekao, koliko je? Pa preko 1000%. Rekao, ček, šta si rekao? Kaže on, preko 1000%. Ja rekao, čekaj, znači ovih $80 preko ovih $20, ako plaćam porez, to je carinu, to će da bude koliko, $800. Kaže, pa možda $800, možda malo više, nismo sigurni, moramo da se računamo. Ja rekao, svi momci tu malo zezate. Kaže on, slušaj, mi mislimo da je to glupost, ali mi jednostavno moramo da radimo svoj posao. Oni zahtevaju da tako carinimo sir, kačkavalj, i svrha svega toga je zaštita seljaka u Kanadi. Ja rekao, ali bre, ja kad sam išao u školi, nama pričali onaj North American Free Trade Agreement, NAFTA. Ja rekao, to je bila priča da ljudi lakše cirkulišu, da ljudi lakše dobijaju posao ako su iz Amerike u Kanadi, iz Kanadi u Americi, lakši protok roba, usluga, kapitala. Kažu onima, super ste naučili u školi, ali sad ti objašnjamo kakva je situacija. Znači, jedna varijanta je platiš tih $800 ili 900, sad ćemo da sračunamo, ili imaš i jeftiniju varijantu. A rekao, koja je jeftinija varijanta? Pa jeftinija varijanta ti je, prijatelju, da baciš taj sir. I nemoj da se glupiraš sljedeći put da kupuješ za više od $20 vrednosti. I kuću, šta ću, ja smatram da... Shvatate da nisam toliki idiot da platim $800 sir, to bi bio najskuplji sir u istoriji čovečanstva. Zašto vam sve ovo pričam? Pričam zato što, verovatno, kada Dinkić
ukine carine na robu koja dolazi iz zemalja Europske unije. On kaže da je to eto trend u svetu, da se sklanjaju carine, da cirkuliše narod, roba, pičke materine, sve to ide ko podmazano. Pa eto zato mi ukidamo te carine sa Europskom unijom, pošto mi njih teramo eto da nas prihvate. Pre neki dan je Newsnet javio da je Srbija jednostrano pristupila Evropskoj uniji. Ne bi mi iznenadilo da Boža Đelić to odradi. Znači, zamislite, postignut je dogovor, ugovor, potpisan je između Kanade, Amerike, Sjedinjenih Američkih Država i Meksika pre 15 godina o necarinjenju robe. Što će reći, kada neki kamion, kao što je onaj tamo preko puta, prebacuje kačkavalj iz Amerike u Kanadu ili obratno, u tom slučaju nema carina, možda je 1% ili 0,5%, totalno nebitno. Ali ne, ako ja nosim mom poznaniku u Kanadu više od 20 dolara vrednosti kačkavalja, e, onda je carina 1000%. Što će reći, sve te carine ne služe narodu da bi jeftinije kupovali, da bi lakše živeli, nego da bi multinacionalne kompanije prebacivale robu iz zemlje u zemlju, da se sklone granice za njih, da bi oni mogli da ostvaruju veće profite. A ako nekome padne na pamet da im konkuriše time što će da kupi malo više kačkavalja nego što je dozvoljeno, e, tu onda carina dolazi od 1000%. Ako mislite da bescarinski protok robe između Srbije i zemalja Europske unije nema alternativu, pogledajte slučaj između Kanade i Amerike. To bi bilo to.